Otključava, ulazi ovaj viče Mlinarić, ja mislim, ti je sad opet na ispitivanje, sad će biti batina, znaš, ono, sad će me razbiti od batina. Znaš, ništa, glava dolje, ruke na leđa, ideš prema njemu. I on mene, vidim ja ne udaram me, ovaj vodi jevote. Kad ono tamo u neka soba, vidim ja još dečki iz drugih soba. I vidim kutije neke, kaže on meni paket. Bio korektan, niti me udario, stvarno niti me tukao, ništa, kaže on paket. Kaže, otvori tu da pregledam. I ja sam oduzeo, otvorio ovak kutija mala, kutija onako fina, znaš, ja tuf. Otvorim, majku ti milu. Croatia cigarete, prva šteka, ovako Croatia cigarete. Rekao, jebem ti, ubit će me. Sad, da sam mogao kroz ovu fugu od onih, ubit će me od batina. Ništa, lik nije ni pogledao. Razdrmo ono, uopće nije doživio ovo Croatia cigarete, kako sam ja mislio da će doživjeti.